Ja. Ti viš kompensa, a? Naravno. Lover breaker. Sanjala je non stop. Sanjao sam kako svatko zvema. Goste, zašto tvoja mladost? Kak ide ono? Nešto. Kao nešto teče. Dobro, što si se budalo? Napio smo mene tako. Tako. Propio smo mene. Propio smo mene. Evo, Vira nabija šakom od stol, znači nije dobro. Ja sam onda stavim taj, ja sam stavio snimu. Čekajte, samo sinkronizirati normalno. Bento, što vi sebi stavim tajmer? Ili da vas čekamo, za vrijeme? Ajde, onda možete. Ja sam spet, jel? Da. Evo, sa majdorstvom imamo dvije energije. U zadnje vrijeme dođem na što ono, samo bi ova plastika iza desne. Da, to je hvala lijepo. A vidite, možda je pod nastavlja. Svaki su potpuno jedni drugi. Osim modri. Da. Ali dobro, na prvi krajeva da igra se bar s tim, znaš kakav tek igra i znaš kak trebaš igra. Ne, igra posla, ne sad. Sad da odiš imat sreće. Kogod bi sad, ne. Prije nego što ćete on zaključat. Ne, čini naš kupak. Da. Ja sam se zajebao malo, meni su postala mala karta isto koliko i njegov. Uvijek pozdravljeno stak na smjetu. Nijem evo bilo. Samo polako na tijelo. Vlasti skoče. Može? Ja bi se može. Ajde. Može. A može. Znaš šta je trebalo da je park control, gledaj. To je onaj ko, mislim, majica, ali ne znam je li to sad u formatu, da je to bilo u formatu, gdje kažem da može biti efektan, pa ispio što sam tišao. To bi ti bio vidim koji tišao. Zato kao nema hima. A? Kjo, ali treći. Mislim da ti je, ko kino ti je sliku... Ne mogu neću, jer niko ne plaće me da će sliku. Stavljaj. Znaš, Jura u akciji.
Teško, teško. Što manje, da sad te malo vjetno našao kaj ište. Ne znam. Već jedno. Teško, nemam tako dobre karte. Čekaj, igram, još igram ti. Ovo ide u ruku, ovo ćemo odmah za ovo. Dvije. Samo je 3D5 da bi da ima ono dijelo kao za spet. Da, vidiš. Dobro dijelo. Meni je ono bitno kao ono. Da, sve taj sam Fury bio da leđe na spetno dijelo. Na presi sam bolo. Ne znam s kim je bio boksi. Aj sam Fury. Smukavar. Evo ga, omčica. Spavaš, a? Sada kad taj jedan boss u igri samo neku lenu. A psihično ne mreš naći. Da, tebi tu na Ganebel zapravo, no, ali moraš biti budan konstantno. Flipa dva puta coin, uzmiš coin, fino, ne kockicu, nego coin i flipaš coin. Neću coin, flipat nisam lud. Neću ga pogoditi. Kaj je vama, kakvi coinovi imate? I tam drugi boss server uveć. Sad imam priliku ili imam Mewtwo-a glupog u igri. Sad imam bomba priliku. A sam dva switcha već bacio, to je najveći problem. Vidiš, jako riskantno. Flipaš dva heca i flipaš potok. Flipa dva heca. A gledaj, jednom ćeš flipat.
Matematika, ne? Do 3, a? Pa dobro, ostajemo se rišeni, ovakvi. Da, da, ne. Mislim, moram da iskarati 3 karte ili ne? Da moraš. Moraš, sve moraš. Iskarda. Nisam, da to ga je pitan. Nemam psihičko i... Odi paragu, mater. Ti si dobio prvi tijel sad? Dobio sam od sve heads. Ti? Kako? Sad praviš nekak na kao ti možu. Ja te nema treći, dok nema više prosim time, kada je tu pamet dobro. Jedan po jedan. Zdaj. Ja, samo opce dolazi. Čekam bo sve, da ne mogu ti opisat. Da, on će ti bilo sad pasi, vjerojatno, ovo je zrišeno. A, tebi će igrati ovaj, kako se zove, za tri praj za... Čekam. Od unapinosti. Da. Research. Mislim da pa mi je i odlično kombi za liđenje. Zanimljivo. Ja, su mi tekali da li bi se jedno da mu napalimo. Pa zabijamo. Nismo pedeli, tako. A, pitanje je da li bi on znao, znaš, za drugu da igra, da li bi u video, to je ono pitanje. Ja, svi igra, Robić nismo neko mogli. A to ti. Robić nije igrao ovo. Mali je tišina su povrta. Još bi leo bilo dna. To je najveći problem. Ali sad nemamo Urselija više. Ja neću biti hrabra bumbara udarat. Nešto je pogledaj. No, pusti to. Mrzim zmije i insekte. 12. Ma, da vučem psihičku bi ga dobio već. Da vučem psihičku energiju. Ali ne još vuč psihičku energiju. Čemu mi pričamo? Lupaj psihičku energiju. Mogu lupat samo, ne mogu lupat po benchu uopće. Jednu mi je bacio. Imaš kutiju, pravi ga s kutiju sjerati.
Tu, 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 gledaj, ti lati put, ja. Evo, ja ću vam dođu. Kao je ovo, evo. A jedno, znaš, vrata ne zatvori. Top deck psihička. Šta ne daš toga danas? Bukla, rosa, slušaj. I to neki pao cijelo dobro. A, pe, to baš puno će postavlja. Sreća na koga ću učiti. Tu izad zaskar, ono kaj znaš? Da, to bi ovo smo si gledali. Ovi zaskar nisu... Kad pođi pa put, sam si jedna vrata to. Ono... Bosa nemaš, no? A zakaj nisi sada negdje GX, recimo i nokautu Lilija i ovog napred i onda sljedeći... S kojim energijama? Pali mi jedna. Kak? Pa imam pet energija na Pokemon. Ja sam 3-6. Ja sam 3-6. Sad niš ne kužim. Dvije pelerze. Dvije pelerze. Ovo bacam u smeće. Dobro, ajde idemo na GX. Evo da mi je, kuš, ja sam možda trebao ići po ovo tu dole. Pa ti, normalno, da. Pa nisam znao... To ti je obavezno na kargan u nokautu. Pa nisam znao, nema, nisam imao energija više. A imao si za 10 damage-a si mogao lupit ga sa SP dioksijem. I trebao si odigrat Dedenea za ovo, i Boss Order i njega sa 230 sa Play Strikerom. I dobio bi game. SPD-om sam trebao lupit. Pa trebao si samo makarga dolje, da. Ja ne kužim, imaš vin u ruci i ne vidiš ono. Vidim prvi. Čvim u ruci ima lik, ono. Makarga ti je ki karta, ono, u tom deku. Ima si i nagledu, malo ti sam. Da, nisam imao odbifala na 3 energije, nisam u deku mu energija više. Ja sam mogu i energiju iz prajzeva, ne znam koliko... E, vezam, dalje bi imao GX na čarice. I povuku bi... A ne mogu mu nabit s prve s GX-om, ak je 200 ima 220 na prve. Treba si ići ono kao... Evo sam, da. SP Divox si za 100 i bo. Da, da, jesam. A je, šta je tu? Ma da nekaj ima isto ovom stranu isto. Kaj prvi ti spregam? Mate, da mu jebo kartu, da ne rade. Igraš. Da se bavio par dobrih stvari, da ne mogu čekati da je manaj najbolj kraj. Da se bavio par dobrih stvari, da ne mogu čekati da je manaj najbolj kraj. Da ću ovo sljedeći potiš. Ne,
Imojam sve, evo nam da. Ma možda neće mi on imat nišu. Možda ga donkaš. Pa realna banana da je on nišu prvi, možda bi ga donko, viš da nije ima nišu. Ima si energiju. Da, njega sam travio pa rekao njima, a sad sam mi baš ne ljučio na sad već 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 Da, u me tebi ako ne trebili joj tako. Da, možda ja da imam. I ako imaš basic, on može... Sjećeš. Mogu sad još jedan. Da, zadnjivo je dobro. Zadnjivo je dobro. Big chart. Ok. Si vinta, si popljuva, ne? Tako da... U stavnim komentarima sigurno nemo dobija, ne? Samo fokus. Ti posle ne igraš, a? Kako stoje ovi majda tamo? Više neša nema. Benz, da. Pa, tipični benz. Mogu. Ne,
To mi je hand. Pa spravo je nađu ja ovo tu na filmu koliko ima, pa ću nađu ako je tamo. A ja da mogu gledati čovjek. Ja, meni je uvijek. Dobro si ga nikad ne treba sigrati. Čekam, skada ću ovo. Ne, vidite če sam uskrenuo, hvala. Generation. Okay, Mateja, Dobro, teretana je i dalje teška za tebe, to je... A dobro, bar nema da ti za papirnate utege ko sajete. Ja mi rađe doma igra pes nego dizao papirnate utege. To kad odem na WC, dignem papire, da imamo glavan ovu rolu kad ti ne prisuš muzicu. Na isto me dođe. Filip, nemoj pametovat Mateji. Da ne bi bilo... Ja uvijek sam gubio samo da dobim neko... Ovo sam stavio na dno dreka. I kada se nisam mogao dodati... Ja sad moraš biti dva heca opet. Čujem tamo da me ogovarate, nije lijepo, ali dobro. Namjestio si mene i Benca sigurno zašto smo čeo Benca razvalo. Jedno od pet su pobjedili. Ja. A si tu zapamtio, ne? Jedno od pet, kužiš. Ono, Del Piero je sam prolazio kroz igrača. Ja bi tako, isto tako mjesto, meni je 9, 7, 4 imaš. 4, 3. Opa, još imamo. Da, da, ovaj dvoj da se vidi je... Tu si, u igri si. Samo treba tu psihični, znači to je to. Sam paloš. Lijevo, lijevo, uvijek lijevo. Ne, paralizirat. Zlako da ima puno više karata. Da.
Vira, ovaj dečko koji igra mil. Bez ovog. Ja, Majestic Down, a? Bez njega vaću što dek. A sad bih tu svoje bindere sa Pokemonima kojim slučajem? Nažalost, ne, jebi ga. Malo da pokažeš dečkima kaj su karte. Vidio bi se sigurno. Mislim, išao bi doma bez njega, to ti je jasno. Jel ima neko... O, s binders, ja, ono... Nismo si na Marsu. Nešto se telefon sam u tebi. Ajde, pogledajte, ajde. Ne znam, da stavam presiju. Mira, blizu si, jako. Samo da dobiš ta dva kensa i na polis. Onda je to sam. Bude pravo živo sad. Jer on još nije ona karga. Pijel se. To minje sa situaciju cijelo. Sve se promijenilo stavljeno. Ne, ispod realno. Ovo je naša prva igra, tigru naš, kartu koja ti patna. Ovo se nekako potrebno. Jebe nam. Šta, ali možda reći kako bi se pasala karta ovog. Čekaj, nije mnogo još pa taj parola ide u nešto tako. Isu sad. You drop it, you drop it, you read it. You drop it, you read it. Ti sad ne zmislio. Znači, kupio bi si mašinu, bi ne bi mislio šta to ima. Ne znam da bilo to ono official poput Shredder. Ja, Shredder, ajde. You face it, you read it. To se navaja. Ano, odjedno od paketića, a ba, cijeta. Da, da. Jedno da mislio da da. Ja, paketića, što će kada? Ne, ne, ili kod se zapali? Zapališ ovaj... Čekaj, ovo je moj diskan. Četiri sve, četiri ove sati. Da, gledali su i pokri. Ali baš ga ne možete uzeti ili ne zapališ to onaj sun glop. Da, pa jesu. Ona veli korupcija. Možeš nešto uzeti ćemo onaj sun glop. Opet ono se kule. Ti treba sam sama. Normalno. Treba i ne znam će kaj se traži. Pa ništa, ništa traži, ja treba se samo staviti energiju i šta dalje. Prodni. Da sam se zajedno drugio, samo za pokrije. Sad će se opet skoro pa pobijaju. Si samo staviti energiju na njih. Ili taj tijel, to mi je bio i plan. Dok autor ga bio bi na jednom prajzu i to ti je to. Ne. Ti bio bi na jednom prajzu. To treba si mu staviti stadion dobro. To mi je bio plan. Onak nema stadion, mogu biti slika, ti bi dobio možda heći. To mi je bio plan. To mi je bio plan. A, jebi! Sam sebi si dva put pobjedio. Možda još nisi izgubio, ali... Ne, ovo je, on gubi se zada. E, imaš Zation, ti poklonio, znači možeš dobiti još. Osmo je tamo. Realno, glavno, ako se uspiješ sad svičut, možda pobjediš. Ja li imaš energiju za ovu stvar? Nemaš. Ma neću. Pa da si ti naš dek. Ti nam dek. Bak, je bio žirači, ja ideš u sve. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ono baš povrat sada uče bi. Ne smijem. Ja ne mogu igrat Dedena. Znaš onda kaj malo dajte. Aaa, igra žirači, ja sva to ti je to. Ti žirači, ja sam kar display, ti sam ti je drone. Stine ću ja još mogu da se stine. A igra se žirači? Nisam, pa nisam. Ne, ne, ne. Kad sad je kao onda ima profesor, ovdje je diskarta. Sjećaš?
Ти ги дачи, а? Тук не е сад да свай хвала. Беше си хвата да ги засърчи. Не, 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 че поем не ще се върху с твоя фесто много, не чуват. Али ако я погуд, оно цяло се да справя. А имаш това с пес на перешко? За там. Можеш. Все има свое време. Но бенч пес си. Он ти не е напил елбо, баре ми го сам. Това ти хоча ти. Микс, кой е под мене. Я побил едно. Пути карта. Но има ти хоча. Съправил. Не съм могъл. Ами той има 5 потеса прие и има да игра. A nije kad... Nego ti je išao igrat s Taylor Swift. Da, to sam gledao gde bi je. Ja gledam i ne... A nijem spustio Zation onda još. E, Zation tek spustio kad sam sam sebe zajedno. Nema veze. Ali opet. Imao si dva smiča. Ima, gledaj, imam i ovo još. Imam ovo još, znači... Ako vam to ne bi smilo... 1-1, Jura. Hvala kaj ste se sjetili mene, mene, Cybera, Jure. Ali ima si još, kažem, ovo, Dranska, Cybera. Čero, hvala kaj si mi sandwich. Ali ja bi ti dobio ovaj potest. Jesam ti krobata bi ti vukao od džirače i pronašao bi escape iz Superskupa.net. Zadnji. Čim ti nisi belel, igra meni pa kamen sa srta, jel sam možeš? Bez igra, researcha bez... Koji ćeš, kaj si rekao? Apoljon. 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 Ima počica ona prsa, to ti je ono, znaš. A sad? Priča polako. Za koji prigodni. Priča ima sve. Priča. Ko će biti prsa? Ja. Ira me. I ustoje čela, pravi muževa čovjeka. Ne, ne, neki prehar. Ne, ovo je gesa si sve. Čerađu sam vuko sve svičeve. A to ovo je skoro to. Sve svičeve sam vuko. I ono, imao se, osjećam se premoćeno. Da, da, jesu čekat, tako mogu sjest na jednom jednom roku. Imam kao dnevno mora po jednom, jedan koncept ima. A del te, stoji zadnjih 7 mjeseci, gledamo. Pa nisam, ali nisam mogao... Rekao si, Bosna je upravljena. Ne, sa Bosna iskoristim. Sam već... Znači, mogu je pobijeti 2-0, mogu biti. Jo, Isuse, e, ali sad sam pritisak još daješ. Normalno. Šta sam ti govorio? Možeš biti prvi, to je to. Najbolji si i Bog, ne? Sjećaš. Smiri se. Možeš ga naučiti dok je mlad. Evo, a te ja uzradite što? Tako si daješ prvi, ja? Protiv je Makseva. Šta tu može napraviti? Ja,
Ja sam ću doći doma, onda griz lagano, znaš, ili eventualno juha. Koliko je križio piletinu? Juha i to ti to, ne? Ovo je sad jedan križio. Ali zapravo rižu i piletinu ću vjerojatno reći. Koliko ne više što je križio piletinu? Mislim da sad, kod mi je okej, su sve još mi. Zato mene strah uopće, to je kola. Tu vruće je. Ja sam pojel sa cijenom, vi ste igrali, ja sam nešto špitan pojel. Ara? Ja sam nešto rekao. Interapne, da. Absolutno, krepi set. Ne, ali pes je fakat ono. Dobro. Igram ti djelači. Ti se sviđa taj pes. Ara? Pa se sviđa pes. Kora, ja? Isto će. Ali sljedeći put treba imati neki drugi pojav. Dugo. Moram peći s tim. Čekaj, imam još dosta... Ti si ovo pečio, mislim da ne valja. A ne, ok. Ovo je pečio sebe da budu njegovih sluga. Bolje mi je s kluba. 98-ica, ej. Ok, onda old school klub, Kluba kak je bilo, pa ne! 23-20. Ne, kak je bilo 26-te? Tipo Adriano u Interu, ne znam. To, to. Ronaldinho u Barici. A. To. Messi, Maradi. Dobro, Chelsea, da, Chelsea je dobro, ali Chelsea je dobro. Čije Messi bio lagano? A stalo vidim da nešto nije dobro, nisi prvi. Pa da, slavio. Prvi i onda ono... Promijenim dekita. Mora da mi fleksa. Kao nikad sad. Sljedeći put. Kaj još jedan da benča na njegov napad. Sljedeći jedan kada će to sa snobak, sam sama zvojim. To je Čekaj, možda se neći ti jedan... Sviđa je u formatu, znači još imaš Snowbox i još imaš Lane u istoriji. Zato što možeš. Zato što radi. Ja mislim da je, nula? Penca. Kad si borao se stavljeno? Ako sad na te onih zvuči čudo. A još ima živje. Hvala. Si mi uspao? Da, da. Bravo, sorry, sorry. Nogu? Gotovo, 2 puta 4. 4 puta 4. Rani, 5, 7, ostane mi 8, je li tako? Na koncu ten 8, hvala. Ovako. Pet tu. Još 3. Ako može bolje, super. On mi je našao... Gledaj na tri prajza, dječi. Jedan ima praznu benuću. Nemajte me gledat. Stari, ovo... Ajmo sad svi oko igra. Morat ćemo Juru BBS otpeljat, nema druge. Čim se otvorimo? Jako. Jura, morat ćemo... Treba mi jedna kasta za pobjedu. Treba mi naganena, sam ga sad finalno mislio da ga mogu snajpiti. Ono, ko? Da ne izađe. Da, ok, izađe, neću moći izađe, sad će ga nositi. A obzirom da je Majda tamo gost domaći, tamo pijemo gratis, ono, ne? No tako, tamo džabe pijemo. Idemo, ne, sam. Bići si joj, ne. Bože.
dogovorit ćemo. Tamo smo do njih ono gorila, a je... A nisi viš kako se prijeti. Ono vraća bi mi, tad su bile. Puno je robio, ono je... Mister Steroj. Zna, uđu. Koliko je bilo voks. Bojice su bila uđu. Ono je bio jedan baš na onaj skuzurit. Ono je... Ono je... A sad što je čeo sam nije. Da. Jura, dok god ne spavaš, dobar si, je. Da, pa to. Si mora reći. Ne, kažu, dok god ne spavaš, dobar si. Kada strati Marip, nema on Maripa, mora Maripa staviti. Maripa je nova bodova, ne? Nisam joj. Nisi. To se neko da ti jako da ti je neko da ti je neko da ti je neko da ti je neko da ti Kaj si vam da igra to? Nešmo moram, a ne, da. Da, ma dobro. Moraš onda makar skip. Ne, malo prebrzo sad igra, zajedno. Moram naći, čekaj, naći ću. Quick ball neki, ne? Ne, jeba te kuš kad zavarjam da mi je prazan, skoro nemam niš, jem da ga se. Jako teško se gleda tebe. Sve pusti glupost u deku što je ono zelo. A kad ti možda lijep koji dio? Da. Sada to ne klasira. Naravno. Juro, jako si bližu pobjedu. Opa. Ako on ne uspije tu sad se ne prita na nešto to pobjedio si. Čari za dve maks, bravo gospodin. On? Prema, spato, evo. Ima. Ali ja ne kužim, umjesto da ja učim ono pehar gospodi lagano, da se izljubim s njim, oni uzmu sve. Pa gledaj, Jokar. Ja si mislio ovam, znaš. Sam nešto ti stane, ajde, da ću pokazati. A ne da se čovjek, svaka čast. Nisi igra nijedan, nisi igra sa partera da sad. A ne sad, un poslije, upravo je to. Nismo se dogovorili, ja moj cyber krivo. Kaj ćete? A to vraćaš partner. Še paketiće zajedno. Znači, hvala paketiće zajedno. Pa to je ono, mislim, kaj, Chris Cross, kod idete na WC zajedno. Kod idemo zajedno na WC? Higijenski ide, ja per ruke ne vidim. Ja mislim ti tamo cable lifting u WC. Ja, komit za mene. Cyberwall ono se drži. Ja njemu držem i dižem utak, ja ovaj držem i dižem utak. Koji ti mi ni posao dao, češ?
Obično. A ovo kao full art. Full art obično. Full art je dosta. Full art je da. Full art je full art, da. Mađa, ne, da li s tim lutkama. Jedan je pion, jedan unutra, a? Nema lutka koliko hoćeš. Da, ali ponešta ćemo lutke i mora će doći starom gurem da ih vrati nazad. Znači. Ma. Što? Jako si blizu, ali mi u tamo je sad. Tako. Pa sve je ono koje nije više. Ista karta. Bio je non hole, da, to mislim. Ne, ali je E, mogu? Možeš. Kjero si. Ajmo ne, gdje mi se više kupio. Znači, toliko je još ugora za milansera, ono, ne. Evo ga, ide omca. Čekaj, polako. Kako da je? Imaš jako dobar deck, debel, tak da imaš šanse jako dobro, samo se moraš probuditi. Njegova mana je kad ti ne može handi, srata, tak da ono. Ja sam na početku bacio Eldegosa, morao sam, jer sam imao takav hand. Dobro, nisi izgubio switch, tebi je okej. On mora doći sa lutkom. Ne, kod meni, možda neko ti imaš. Nema ključa. Koliko je rezultat ovdje? Nijem. Switch and grit. Brd keeper, bravo je, bro. Dobio si Jura, bravo. Nema lutke više. Spanoš, to je rezultat sada kada. Ili ja njem. Aha, da. Igra ti, Jura, možeš kući kartu za potes. To je to. Imaš skupa 5 bird keepera, dobio si. Neki ili jedan. Dobio energiju. To. Bravo, Jura! Bravo, Jurica! Aj, tata rekao! Aj, tata danas rekao! Posto si muško, još. A? Jesi vidio? Bravo! Grandiozo! Hvala! Bravo! Gleda se u oči, ne dolje, u oči. Ne, treba baš te meni gledat, u oči si mi rekao sam da ja. Ja, nije se. Pa, to je... Zato postoje prijatelji.